Januara meseca, ukoliko to je petak, poslednji petak, ukoliko ste prošli Kazandžijskim sokačetom, imali ste priliku da vidite onako zaista predivan kadar gde su niški kreativni naši sugrađani izložili sve svoje rukotvorine i dali nam prostore i šansu da kupimo sve ono što možda nam nije ni palo na pamet da neko možda proizvodi u našem gradu. Subotu i nedelju, poslednju u januaru mesecu, su se preselili u tržni centar Delta Planet, ali tamo su bile zanatlije. A sa mnom ovog popodneva dama koja vodi udruženje za negovanje tradicije, udruženje Višnja, inače dama koja i stoji kao organizator iza cele ove priče, Maja Sević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Uvek nešto kreativno, uvek nešto drugačije, novo i što je najvažnije, lepo i primećeno. Kraj januara, obično smo navikli da ti neki humanitarni bazari budu pred kraj godine, pa eto, pred novu godinu se nešto kupuje, vi ste to ostavili za kraj januara. Zašto? Pa mi smo odlučili da ove godine svakog meseca organizujemo jedan od humanitarnih bazara, znači svakog meseca u ovom gradu bit će po jedan bazar gde ćemo određenim društvima da pomažemo. Ovog puta je bila pomoć udruženju Dan, koje se uključilo s nama u celoj priči. To je neka nova saradnja, je li tako? To je nova saradnja i jako lepa saradnja. Mi smo krenuli nešto pre nove godine kad je bila humanitarna tortijada i sa njima smo krenuli. Tu nas je udruženje ugostitelja s njima i upoznalo i tako je krenulo jedno lepo druženje gde smo eto odlučili da januar bude posvećen njima. I održan je jedan lep humanitarni bazar u Kazandžijskom Sokačetonu, u kafiću Na Ćoše, i tako smo se i nazvali Rukotvorci Na Ćoše. Baš je onako bilo jedno lepo druženje. Okupili smo umetnike iz našeg grada, znači jedan lep, mladi svet koji se pojavio, koji voli da bude humanitaran, koji voli svoje proizvode da da u humanitarne svrhe, ali i vole da proizvode svoje proizvode. Što je najvažnije. Naravno. I s tog razloga negde s ljubavlju stvaraju i s ljubavlju daruju. Inače, udruženje Dan je, za one koji ne znaju, udruženje koje pomaže deci oboloj od okupa i pomaže deci oboloj od autizma i sa smetnjama u razvoju. I zaista je to negde razlog više kada znamo kome darujemo da taj dar od srca i damo. Kako je prošao taj bazar u Kazandžijskom Sokačetonu? Poslužilo nas je vreme, bilo je jako lepo sunčano, tako da je dosta veliki broj Nišlija i posetio bazar. Bilo je i prodaje, tako da smo uspjeli da skupimo određenu cifru, da uzmemo materijal da održimo radionice sa decom, i to nam je sad nešto u planu sljedećeg ovog meseca da se odradi. Vi ste zapravo na taj način. Na taj način, tako smo odlučili da malo pokrenemo, jer dobar deo dece je voli da učestvuju u tim kreativnim radionicama i onda smo odlučili da to bude možda najbolji način da se njima pomogne. Što zaista jeste divno i jeste drugačije. Pa to je ono što mi radimo. Da, najlakše je zapravo dati na taj način, ali naučimo čoveka da neko ko ima problem da možda i sam sutradan bude stvaralac nečega od onoga što rade vaši kreativni ljudi. Verovali li ne, znaju stvarno jako lepo da rade i dosta su posvećeni onome što krenu da rade. Što je po meni jako dobro i vidjeli smo i nas u tom nekom delu, tako da ja kažem, mislim da je ovo jedna onako saradnja koja će malo duže i da traje. Što je jako lepa vest i lepa najava saradnje. A šta je bilo subote i nedelje u Delti? Tu su već bile zanatlije. Tu je već ono naše predstavljanje naših zanatlija, rukotvoraca, ručni radovi na jednom mestu, jedan lep prostor, još uvek je bila jelka i onako smo bili još uvek pod nekom novogodišnjom euforijom. Predstavili smo ono što mi radimo, znači, mada su nas ovog puta priključili i naše kolege iz udruženja koje su bile iz Zaječara i iz Bele Palanke, tako da nisu bile samo Nišlije, nego smo imali i naši članovi iz drugih gradova. Što znači da je saradnja sa okolnim gradovima dobra?
Odlično je, pa mi imamo članove u skoro svim gradovima, tako da ljudi jednostavno prepoznaju naš rad i traže i žele da se uključe, da se uključe u ono što mi radimo i da daju svoj doprinos. Majo, ono što definitivno i je pred nama i kada će biti, to nisu oni veliki praznici kad se nešto veliko kupuje, to su praznici kada je ipak i taj neki mali simbolični znak pažnje zapravo nešto veliko i značajno, a vi imate da ponudite mnogo toga, to su Sveti Trifun ili ti Dan zaljubljenih ili ko šta slavi, i 8. mart. Da li se rukotvorci posebno pripremaju za te dane? Pa uvek. Naši rukotvorci vole da rade tematski rađene proizvode, tako da se spremaju sad i za Dan zaljubljenih i za Svetog Trifuna. Vidjet ćemo samo kako će vreme da nas posluži. Ako bude lepo vreme, bit ćemo kod Kalče, u onom parkiću kod Kalče. Ako ne, mogu da nas nađu uvek ove kućice koje su ovdje postavljene duž Keja. Znači, tu su i onako naši rukotvorci tokom celog dana i ima velika ponuda lepih proizvoda. Koliko se mladi ljudi negde uključuju u celu tu priču koju vi vodite? Pa sve više se uključuju, barem moje iskustvo je tako. Ove godine su nam se uključile tri mlade dame koje stvarno su aktivne i koje su pokazale veliku inicijativu, što meni jako puno znači, i oko pisanja projekata i oko inicijative da se bilo šta odradi. Eto, jedna od novih članica je i bila inicijator da pokrenemo ovo zajedno sa kafićem i sa opštinom koja nam je izašla u susret da nam odobri prostor, i bila je jedan od organizatora s nama sad za ovaj humanitarni bazar. I meni je drago što pokazuju veliku inicijativu. Kažem, prepoznali su ono što mi radimo, jer meni je cilj da okupimo veliki broj zanatlija na jednom mestu, da mi pokažemo šta radimo, da jednostavno i ovi mladi vide ono što proizvode, da mogu da proizvedu i da mogu da rade i da žive od toga. A da li može da se živi od toga? Pa ako se maksimalno posvete, mogu. Mada oni su sad okrenuli dosta prodaj preko interneta, ali jednostavno mi smo još uvek narod koji voli da dodirne ono što kupuje. I to je ono što zato i mi pravimo te bazare, da ljudi mogu da vide direktno proizvode, a dobar deo se uglavnom prodaje sad preko Instagrama, preko Facebooka i to je. Dobro, hoćemo li za one koji ne znaju šta je to što se sve pravi? Recimo, meni su najinteresantniji uvek kada nekom nešto poklanjam, obavezno uz taj poklon se nađe i neki od onih drvenih privezaka sa niškim. Naši urbani suveniri. Da, to su urbani suveniri, to su vaši zapravo. Prvo, rukotvorci koji su... Da, članovi udruženja, da, koji su osmislili i stvarno jako lepo rade. To su sve naše uzrečice, niške uzrečice, ljudi jednostavno vole. Nosili smo mi i to i po drugim gradovima. Ljudi se uglavnom nasmeju, ali im nije jasno. Neke stvari im nisu jasne. Ali, eto, jednostavno lepo izmamite nekome osmeh na lice. Dobro, ali osim toga, šta je ono što se još proizvodi? Pa mi imamo sve. Znači, udruženje okuplja preko 40 članova i mi stvarno imamo sve. Od grnčara, stolara, sapundžija, bombondžija, ćurčije, znači da ne zaboravim nekog. Znači, stvarno imamo onako, baš smo okupili veliki broj ljudi koji se bave različitim zanatima. I vi negde zaista negujete tradiciju. Nije to samo u nazivu udruženja, već zaista negujete tradiciju. Jer danas retko ko se bavi pravljanjem bombona, da to nije neka industrijska proizvodnja. Malo ima kazandžija, malo ima ćurčija, malo ima svih tih nekih starih zanata. Pa sve je to u jednom trenutku bilo i zaboravljeno. Znači, stvarno vraćamo se ovo. To je novi pristup. Recimo, vuna se koristi malo na drugačiji način. Recimo, sada se prave slike od vune, gde ima raznih odevnih predmeta od vune. Ranije, znači, znali smo šubara, kožuh i to je to. Sad vuna ima malo i ta koža drugačiju primenu. Sapunđije, gde su sapunčići sad u onim lepim dekorativnim, sa dekorativnim izgledom, znači,
Znači, u jednom trenutku kad nam je naša koleginica donela sapunčiće, mi smo mislili da nam je donela tortu. Znači, stvarno onako isečeni parčići i ovo kaže, ne, to su sapunčići. Tako da, stvarno iznenađujuće, ali to su eto te neke nove primene tih novih tehnika sa starim materijalima, sa starim zanatima, gde dolazi do lepog odziva, gde mladi prihvataju to na lep način. Gde nije ranije, kažemo, je stari zanati, onda nas već zamišljaju u nekim starim džemperima i kako pletemo, samo i heklamo. Kad već pričamo o pletenju i heklenju, sad su popularne lutkice pletene i heklene od tih lepih prirodnih materijala i deca, sad mala deca se igraju sa tim lutkicama. Pa zašto se ne bi igrali? Mi smo se igrali sa tim nekim lutkama, doduše ne znam sad baš koliko su materijali bili prirodni i koliko se vodilo računa o tome, ali se sve to vraća. Da, se vodi računa o tome, posebno mlade mame vode računa šta kupuju deci, tako da dosta je lepa prodaja tih igračkica koje se proizvode baš od pamuka, vodi se računa kako je punjenje, pa znači kako se oči stavljaju, da li se stavljaju, ne stavljaju, kolika je beba, koliko je dete. Znači baš onako vodi se računa o svakom detalju. Kao što rekoh malo čas, sa mnogo ljubavi pravljeno i ja verujem da i oni koji kupuju sa mnogo ljubavi to i kupuju. Ima li ljudi koji kupuju? Pa ima. Ima, mislim, nije to nekad ne onako velika količina, ali mi smo uvek zadovoljni. Koliko god da ima, mi smo uvek zadovoljni. Dovoljno je da nas ljudi i vide, prepoznaju. Pa i ako danas nisu kupili, setići su u nekom trenutku kad pođu za poklon i onda znaju gde mogu i da nas nađu. Zašto sam pitala da li ima ljudi koji kupuju? Evo, malo čas najavih od 14. do 17. u Nišu će biti kup Radivoja Korića. Biće tu ljudi sa strane. Evo, to mi je sad palo na pamet prva od manifestacije koja će biti organizovana u našem gradu. Preko leta znamo da ima tu mnogo toga što se organizuje i dolaze ljudi sa strane. Pre par dana bila informacija da je povećan broj turista koji su posetili naš grad. Da li ti turisti dođu do vaših štandova? Da li im je zanimljivo nešto na vašim štandovima? Jel kupuju? Dolaze i posećuju i vrlo rado kupuju. Znači, naravno, magneti koji su uvek najzgodniji za avionsko letenje i najmanje težinu nemaju veliku, ali ima stvarno veliki izbor. Recimo i oslika na staklo, čokančići, slike na staklu, slike na platnu, slike na svili, znači šarpe koje su rađene, oslikane. Stvarno imamo jednu veliku paletu proizvoda koja uvek može da se ponudi. Znači drvenarija, rezbareno, pirografija, ne znam više da nabrojim, znači stvarno sam verovatno nekog i zaboravila u celoj tom nabrajanju koje je sve, ali baš onako gledamo uvek da uključimo veliki broj različitih zanatlija. Nakit, znači eto nakit sam zaboravila, imamo od običnog sklapanja perlica do onog velikog i od zahtevnog gde se koncem veze i pravi nakit. Definitivno treba videti sve to i treba proveriti i mnogo toga ćete naći. Kao što rekoh malo čas, čak i ono što niste očekivali, nije vam palo na pamet da neko možda još uvek radi, ovi ljudi da, među njima ima onih koji verovatno to rade. Majo, hoćete li uskoro organizovati, pošto vi stalno imate neke organizacije, te neke radionice, sada ste rekli sa decom iz udruženja Dan ćete raditi i to je zaista jako zanimljiv projekat. Propratit ćemo to definitivno. Ali da li imate u planu nešto još? Pa da, godina je tek krenula. Vidjet ćemo sad nešto, nam prognoza nije sjajna za oko 14. februar. Vidjet ćemo kako. Ako tog trenutka ne budemo, onda spremamo jedan ozbiljan i malo veći humanitarni bazar za 8. mart. Bićemo na prostoru kod Kalče, to je onaj trg Stevana Sinđelića. Stevana Sremca, ja se izvinjam. Tako, Stevana Sremca. Tu smo ovo, kažem, opština Medijana je stala iza nas i daje nam veliku podršku u organizaciji tih humanitarnih bazara. Uključili su se razni kafići koji na svoj način daju doprinos u celoj toj humanitarnoj priči. Dočekujem da nam se još ljudi priključe, tako da do kraja godine planiramo da to bude malo onako ozbiljno i da znaju da smo mi jednomesečno na tom mestu i da ljudi znaju da nas nađu.
A svakodnevno vas mogu naći u kućicama Duškeja. Tako je. Hvala vam puno, Majo, na ovom razgovoru. Hvala na pozivu. Ostanite i dalje tako kreativni. Nisam na početku rekla, ali svi oni koji prate naš